Wow, što ja volim kuglanje. Evo nam Milice. Tu smo Milice, glancamo ti kuglu. Ćao. E, nego šta ćemo kuglani kad Milica nema šanse da podigne kuglu? E pa ovako. Kako? Mene snimaš. Ajde, kamerman, stabilizuj se. Prvo veliki pozdrav za sve. Dobro bre, pozdravili smo se, nego kako stoji se skijanjem? Skijanje. Da, to je ono kad padne sneg pa se slalomiš. Milica ne voli da ide na skijanje i ne ide na skijanje zato što ne volim zimu. Ne daj Bože da polamim nogu, pa posle ne mogu da idem na svirku, šta da radim, vremena su teška. Šta da radim kad ne mogu, na tezgu ako slomim nogu, ne treba mi vala sve to, bolje mi je ipak leto. Plivanje, ne volim plivanje, zato što sam se jednom davila na bazenima i od tada imam traumu. Od bazena. E, voli leto, neće da pliva. Dobre, ala si izbirljiva. Klizanje. Jednom sam išla na klizanje i tu sam uganula nogu i mogu vam reći da je bilo baš gadno i čupavo, tako da od tad više ne idem i ne volim klizanje. A u ala si baksuz. Ti domine da igraš nešto bi ti se desilo. E, ja treba da se probujem. Isto treba da šunjalice. Šta će ti šunjalice bre? Ne, ne igramo žmurke, nego kuglamo. Ima mnogo volika. Hajde, 39. Dobro. Da ne kažem 40. Dobro. Šefe, daj nama dva para vam. E, ali dve leve za mog kolegu. Ako se pertla odveže, to je gadno. Možete i ovde vrate da polomite. A inače, ja sam jako smotana i jednom sam i na kuglanju pala. Rekoh ti ja da ni Domine ne bi smela da igra. Skršila bi se sa stolice garan. I to ovako. Na leđa. A dobro, nije mi bilo ništa. Nije mi ništa. Ako ja sad oborim CD, dobit ću jedan miksić, jel tako gore? Tako. I onda imam pravo još jednom da igram. Ajde, 3, 4. Pa je sad. Samo pazi svoje prste. E, a i naše. E, onda moraš da se hraniš skoncentrat. On je dobar za skoncentrisavanje. I opa, bravo! Pogodila si kanal, ja. I šta si dobila za to? Ajmo sad, Ivanica. Ajmo, Ivanice! Sici. Paj sad, ima da me razbije. Au, odraje. Ajmo, popravni. Opa, izgleda da je ušlo u fazu. A, svaka čast. Eh, razbijaš, ne bih baš rekao, ajde sad da te vidim. Trušit ćeš nam sve kugle, bre. Ali u susednoj traci. Da je zato što me on snima. E, sad smo ti kao mi krivi. Da nećeš da se vadiš i da ti je kugla ispumpana. Duli u kuglu, sad moram da duliš. Ajde, ali samo da ne prepumpamo. Pa da, pa posle opet mi da budemo krivi. Ajde sad, ajde, pucaj! Da je bolje kad su napumpane, a? Uvek je bilo bolje kad su napumpane. Aj, to što kažeš, kolega. Dobro se drži. Da, rezultat je tesan. To ba, ja kažem to zato što me on snima. Sve vreme ovako. Ma da, da ti mi nismo napumpali kuglu, šta bi bilo, a? Da, izgubila bi s nulom, bre. Ako da se skoncentriš, šta sad da radim? Ništa. Ništa, samo nam odgovori na pitanje. Dakle, dragi gledalci, kao što ste mogli da vidite iz priloženog, Milica Todorović najviše voli kuglanje. Volimo i mi Milice. Ali samo s napumpanim kuglama. Ovo nemoj da staviš uopšte u prilog. Sad sam se istrošila, ne. Hvala lepo, doviđenja. Ne, Ivana me pobedila. A ja ću da je razvijem sledeći put.